jeste ljudi nas ponovo, ali mislim da Gičkana sa nama je... Hajde. Danas ćemo igrati Mario. Čekaj, možda da igramo dvojice, ja sam čekao Mario, ti slično. Oh my god, šta je ovo? Otkad ja nisam igrao ovo. Na njega. A, dobro. Ti si bar dobar u Super Mario. Jesam dobar, igrao kad sam imao 5 godina. I nikad više. Dajte skači, baraba. Robina. Brb. Riblja baraba. Oh my god. Jesi smo... A bože se. To je tražila da igramo Elma Kestić. Da. I zbog nje to igramo, poješće me, gotovo mi je. Panika. O, panika, evo gljivaca mi treba, ne. A dajde. To. Eto ga. Ajde, daj mi još nešto dobro. Samo da ti nikad ne umreš, što je bilo dobro. Sada. Samo da nikad ne umreš, što je bilo predobro. Pošto znaš da ja ne znam igrat. Nisam ga skoro pa nikad igrao. Oh my god. A čuj, samo ih preskočiš, ne možeš ih ubiti. Moraš. Šta je? Čekaj. Oh my god. Evo sad ću. Nema ti se brinit ništa. Zbog Amara. Evo ga počinjem natrag snimat. Hajde. Prešao si ga. Nice. Oh my god, daj mi ovo. Ovo je neko zanimljivo. Ovako. A, to. Kako ti ima levela, ne znaš? Mislim 10, 20, nema. Pa dobro. Neće. Neće. Oko 10 ima. Da. Pa neće biti puno Oh epizoda my onda God. Marija. Jesi čuo? Dok ga ne prođeš. Jes gljiva to. Idem ponovo velik. Jedno malo pečurke. Da. Sad ne znam se. Onda ne izađu gljive iz onoga. Aj bok. I opet kuckajte dole u komentare šta da još igramo Mario. Da, ko te gleda, on će kucat. Ha? Onaj ko te gleda, te će on kucat. Pa da, gleda me dvoje. Ali trebalo bi troje. Hajde pričaj. Pa trebalo bi me troje gledat. Ko? Ajdin, Elma i ti. Meni piše 2. Izgleda me Ajdin pretplatio, pa opet nije. Ne znam, Ja sam te preplatio. to znam. Oh my god. Ko? Čekaj. Aj ti. Ajde igraj ti cijelo vrijeme, ja ću držati tamo lakše. Okej. Sad znam da nema ništa od sam bodovi. Tako da idem dalje. Malo me boli uho. Ima da pređem cijeli Super Mario. Ajde ipak ću kupit. Možda dobijem. Evo sad, tu je gljiva, jel tako? Da, valjda, Oh my god. da. U kogu će sad biti, jel? Mislim, ne vredi se. Ja mislim neko upao tamo. Zamisli u 15 minuta za pređem cijelu igricu. Eto je. Tu su ti isto bodovi. Oh my god. Tastatura premala. Tu sam ja umro, neću ponovno. Tu sam negdje umro. Gdje je checkpoint, čovječe? Eto, ne mogu ovo razbiti. To. Dobro, pa si njega zgazio. Ja. Ja, pa tu su oni veliki gdje su umro. Ajde. To. Možda negdje ima gljiva. Pečurka. Pećurka. Ovo. Lupi
glavu. Udri jače, mani jače. Ne vredite njemu. Ko sad? Tu će negdje biti veliki. Oh my god. Kako te nemam pojma. A bio je 500 metara. Znaš, Mario. Znaš šta će već Dajde, kucajte neke druge igrice u komentare koje ćemo igrat. I na mom kanalu isto ako želite nekih Happy Wheels. A Happy Wheels mi se baš ne sviđa. Ništa ne kužim u toj. A ne. Što ček mogu ja igrat eto nekad. Ako ti još, a ja je prelagana igrica. Igru se par puta. Znam par puta. Na kraju nisam igrao, ima i godina. Kao mi nije radio kompjuter. Nije godina 100%. Evo ti veliki. Neću ga i on mene. Gdje je logika? Pa eto, tako ti logika. Tako ti. Eto, prešao sam na gdje se umora, mislim. Ne. Ali jesi Oh ono što my se umora? god. Nisam. Ovdje sam. Bez veze. Ajde, sinku, udri mišku. Sinku, udri. Udri miško. Otoj barabi. Ja ću sad umrat. Umrat. Eto ga. Special Level. Treći si level, koji si level? Mislim treći. Treći level sad rješavaš ili šta? Oh my god. Treći level rješavaš. Vidi, ovo mi je najgore. Dobro. Piše mi ovdje. Lucky block. Piše mi Lives, pa sam zato i mislio da je isto. Lives, to ti je život. Oh my god, jesam glup. Ljudi, pa pogledajte me. Baraba. Ajde baraba je. Oh my god. Sa živu. Ti kraljina. Sa živu. Lucky block. Šta me prepade mali. Šta ti mi radite? Nemojte to igrati. Naslov Amor se dere pod video. Uđe unutra i podere cijeli video ovako. Ne, na kraju sam umro. Kako smo mogu umrti? Vidio. Ha dobro, imaš još 8 minuta, hajde. To će biti dovoljno. Oh my god, na zadnjeme sam umro. To je najveći fail ove godine. Pa dobro, nije Super Mario. kratak je level, uopće nije nešto dugačak. Uopće nije, a vidi šta mi se dogodi. Pa dobro, dugo, nisam rekao da je lagan sad, ali kratko je ono. Ili kako za tebe kad sam gledaš. Pa dobro. Ne, sve sad iz početka. Valjda nije, možda samo taj level iz početka. Aha. Pa ja, bar se mislim. Nintendo. Aha. Ne, samo... Ne, točno si rekao. Samo ova cijela igrica. Nećemo. Ajmo neki drugi Super Mario. Hajde. Ja najmo neku drugu igricu. Da ja prekinem video, to je to, znači. Evo da ga izbrišem. Ne. Stavi ga. To je bilo to što se tiče epizoda. Vidimo sljedeći put. Ćao. Ćao.